Ja mogu na kolo se što biciklom, to je pravi projekt. Čak i da ti je zatvoreno, ne? Da, to sam ja primijetio kad sam kupio ovo. Neći dan robio. Koja ludnica, ej! Dobro, dobro, evo. Jebote, koliko je do jaja! Ideš u auto. Thank you.
šta je ovo? Šta je ovo? Opa! Opa! Hehej! Šta izaćiš na televizor, hej!
Ovo sam odvezao, ovo je dole, okej.